ja pročitam i onda idemo na highlighte pa ćemo komentarisati detaljnije. Može? Može. Mogao sam da budem sa drugom ženom, ona ne bi ni znala. Stanislav prepričao šokantnu situaciju iz njegove i Mijonine veze, Jovanovićeva mu odbrusila. Bila sam ti predmet koji si hteo da pustiš u promet. Dobro. Šta misliš o svemu ovome? Pa mislim da je sve fake i da sve to rade zbog kamera. Eto vidiš, njihove instant veze traju isto toliko koliko i njihove svađe i prepucavanja. Sve to rade da bi bili interesantni. Dobro, idemo dalje. Nemoćan sam, igra sa mnom reality. Šat totalno odlepio zbog Mijoninih komentara upućenih Stanislavu, smatra da ga više ne voli, matora mu sasula sve u lice. Zašto nemaš snage da je ostaviš? Pa ja poznajem Ša, ali moram da ti kažem, meni je rođendan u četvrtak 11. aprila, slavim u jednom prestoničkom restoranu, bit će tu jedno 30-40 mojih prijatelja i sigurno jedno 6-7 ljudi sa estrade i neće biti medija. E, zašto ovo pominjem? 11. aprila je rođendan i Ša. Tako da ćete gledati u eliti i u zadruzi, zadruga elita, gledat ćete proslavu rođendana Ša. Tako da znate da to veče i Maja Nikolić slavi, a možda bi Maja Nikolić mogla da dođe kao njegovo iznenađenje, da mu ja otpevam pesme koje on voli. A šta bi mu otpevala? Pa, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Jer on stalno pada na devojke, stalno je emotivan. Doduše, ja sam emotivna. Ali, recimo, otpevala bi mu isto i moju pesmu Varali me svi, pa možeš i ti. Svaka devojka ga je varala, prevarila, zaljubio se u svaku, svaka je raskinula sa njim. Na kraju je ispalo da je on kriv. Prema tome, on je jako emotivan, on nije koristoljubiv. Videli ste po onoj kazni koju je platio u prethodnom realitiju. Dao je svih 50.000 evra za, kako se zove naša? Taru. Za Taru, da. I onda smo videli da je neko ko je antimaterijalan i da živi za ljubav. Devojke to prepoznaju i zato ga iskorišćavaju. Tako da je autobiografska pesma mog Ša, mog velikog prijatelja, Varali me svi, pa možeš i ti. Eto, dobro, lepo si nas ti malo nasmela. Hajmo dalje. Ljuta je što je sa Majom. Janjoš ubeđen da Mijona ima bes u sebi zbog Krofakove veze sa Marinkovićevom. Ša skočio kao oparan, pa po stoti put najavio raskit. To ti opet ta ljubomora kod Nenada što si malo... Pa ljubomoran je, ne, on je ljubomoran, inače ljubomoran muškarac. Pazi, ja jesam ovan i on je ovan. Samo hoću da vam kažem, ženski ovnovi apsolutno nemaju dodirnih tačaka sa muškim. Ja se u horoskop ne razumem, ali ja sam puno radila na sebi. Nikad nisam zaista bila ljubomorna. Što biti ljubomoran, imaš toliko... Sve su sebe. Ma draga, imaš toliko, dva put sam razvedena. Pa jevam problem. Meni danas kad kažu, devojka, ne možeš da se udaš. Pa kako nema? Ja mogu da se udam 25 puta. Znači, ko ne može da se uda? Onaj ko nema samopouzdanja, onaj ko nije uspešan u životu, neko ko ima nisko mišljenje o sebi. Je li to Ša? Ne. Ša je neko ko je skroman, neko ko je jako mlad kao i ja doživao popularnost i on ne može da savlada svoje emocije. On je više emocionalno biće nego racionalno i ja ga zato volim. Znači ja mu ništa ne zameram zato što je iskren. Jeste ljubomoran i prosto, znaš, meni je ta veza njegova, meni je super što je on u realitiju jer on se ponaša kao malo dete, pazi, puni 49 godina. A on se ponaša kao da ima 25. Dobro, mladog je duha. Pa nema, okej, slažem se, ali vidiš ti koliko je on ljubomoran da on mora to da prokomentariše, da je to jače od njega. Pa ja i da sam tako ljubomorna pred kamerama, ja bi ćutala, pa kad bih izašla... Nekako trpela bi u sebi, ne bi izgovorila. Znači, zato ti kažem ništa, ja u horoskop ne verujem, jer on je ovan i ja sam ovan. Sad vidiš koliko smo mi različiti. Ja u svakom realitiju sam bila sama, nisam imala nikakve veze, ja sam uvek verbalno rešavala i bila aktivna i aktuelna, a on ne može. On je zapravo u žiži interesovanja zato što je ljubomoran, zato što je romantičan i zato što ga svaka devojka vrti oko prsta. Aha, dobro, komentarisat ćemo to i malo kasnije. Idemo na sledeći naslov. Smatra me lakom ženom i sponzorušom. Anja li otkrila razloge raskida sa Janjošem, on nikad direktnije opleo po njoj. Ti si folirant, neopevani. Reci mi samo kratko, ali treba ovako da se priča nakon raskida, pa ćemo posle o njihovoj vezi detaljno? Pa vidi, ne treba se tako da se priča ni tokom veze, ni nakon raskida. Mislim, čim govoriš
takve stvari ili govoriš protiv svog bivšeg partnera, znači da ti ne valjaš i govoriš protiv sebe. Misliš partneri govore ono o nama zapravo, pošto su oni naš izbor. Tako je, ali njih dvoje se vole i to su opet jake emocije između njih dvoje. To nije pred kamerama, ja Janjuša poznajem ne toliko dobro, ali ga poznajem kroz ove realitije i čuli smo se kad mu i brat umro i pisao mi je i čak sam dok sam bila u žiru za Drugoviziji javno rekla da me je startovao preko Instagrama i da je želao da bude sa mnom. Jel? I pisao mi na Instagramu Maki kako si, kad ćemo da se... Kako ti je to Janjuš muvao? Pa ja sam to rekla za Drugoviziji dok sam bila žiri. I on se smejao, kaže morala si da otkriješ. Ja kažem pa dobro, milion ljudi mi piše dnevno, ali je interesantno da mi piše Janjuš. Janjuš je slab na lepe devojke. To jes. Janjuš je slab na devojke koje imaju velike grudi, slab na devojke koje mu deluju vatreno, eksplozivno. Maja ga je uništila, videli ste kako ga je vrtila oko malog prsta. I sada devojka koja mu je dala dovoljno zadovoljstva i koja mu je legla je Aneli. Prema tome, ovo su prave emocije, ovo nije foliranje. Foliranje je između Miljane i onog dečka što ti kažeš. To ćemo posle. Ja ga zovem na D, pošto ne znam imena, pošto bude 48 nepoznatih, a 5 ili 2. Ti ga zoveš D, on se zove Darijan. Da, Miljana, da se on zove Darijan ili Bebica, uvek su svi aktuelni zbog Miljane i uvek Miljana pravi priču. I oni su tamo zbog Miljane. Da nije Miljane, ni Bebica, ne bi postojao niti taj dečko na D ili Darijan. Dakle, Miljana pravi šou i to je to. Dobro, to ćemo i gledati malo kasnije. Idemo na sledeći naslov. Smećeru jedan, kuneš mi se u decu i lažeš. Munjez saznao za flert Gačića i Stefani, pa poludeo i napravio karambol. Nesposoban si da smuvaš. Ja, pa ne znam, pravo da ti kažem, tu priču ne znam, nismo se dotakli te teme, nisam uspala da gledam, ja sam bila 5 dana u Nemačkoj, ali volim da čitam sve na portalima i pratim, ali ne znam kako da prokomentarišem, opet je ružan rečnik, ne znam o čemu se radi i ne znam ko je kriv, ti znaš da ja uvek imam stav. Ali ne znam koje... Nisu ti inspirativni nešto? Pa ne, ali ne znam, ja mogu da izdvojim 4 para. I znaš, imaš na Pink televiziji, pa izdvojim u ekranu parove koje volim da gledam. I koga voliš da gledaš? Pa volim uvek Miljanu. Meni je Miljana šta god kaže, šta god uradi, pošto ona to radi namerno. Ona to ne radi nenamerno jer je hiperinteligentna. A biti genije i ludak, to se graniči. Znači, koliko je luda, toliko inteligentna. Tako da volim da gledam Miljanu i zaista me nasmeje. Od ranog jutra, kad mi je dosadno, ja upalim dok pijem kafu. Na ekranu tražim gde je Miljana. Ili, recimo, lepog Miću koji pliva u bazenu na 12 stepeni ili na 0 stepeni. Ili Miću koji priča, a smejem se, pijem kafu, a on priča... I nikoga više ništa nije razumeo. Ja stalno pišem, ne znam da li čitate poruke, daj dajte prevod za ono što je rekao Lepi Mića. Znači, nikad ne znam šta je rekao. Ja njega volim, on je meni super lik. Ali kad bi nekako ga usporili, kad bi bilo slow motion ili prevod šta je rekao Mića. Eto, dala si neki predlog. Idemo dalje na sledeći naslov. Haos i lom. Nakon što je slomio šolju sa njihovim likom, Bebica je osuo žestok atak po Teodori, čvrsto stojeći pri tome da je sa njima kraj. Teodora nikad brutalnija. Da dobije tumor, neće biti žrtva. Eto, taj raskid je nešto novo što se dogodilo sinoć. Pa da, ali da ti kažem, ja nikad nisam bila ljubitelj Bebice. Mislim, pazi, kakav karakter moraš da budeš da te neko zove Bebica. Mislim, znaš ono, uvek po imenu ili po nadimku vidiš ko je kakav. A taj nadimak, koliko smo svi čuli u realitiju, mu je dala Miljana. Dakle, da nije bilo Miljane, Bebica ne bi postojao. Što se tiče njegovog odnosa sa Teodorom, da se ona zvala Teodora, Violeta, ne znam, Jelena, on bi bio sa bilo kojom u kombinaciji u realitiju, samo da se nešto piše i priča o njemu, jer on inače ne može da se zadrži u realitiju, jer je neinteresantan, nije ni malo atraktivan, ima puno fizičkih mana, nije ni hiperinteligentan, misli da je namazan, a to su prosto likovi iz naše ruralne Srbije, to je zapravo srednji i donji sloj,
Prema tome, bebica šta god rekao i uradio, meni to nije ni smešno, a nije mi ni interesantno. Prema tome, Teodora mu je dala dovoljno pažnje. Mislim da ta Teodora, s kim god da bude, da će se pisati o njoj i o tom nekom liku. A bebica je uvek neko koji popunjava kadar. Dobro, idemo dalje. Pročitali smo sve naslove, a ja ću vam, dragi gledalci, reći telefone u ruke 0677 300 300. Tri hajlajta su pred nama, nakon trećeg uključit ćemo upravo nekoga od vas, komentarisat ćete kako hajlajti dešavanje iz elite, tako ćete imati priliku i Maju da pitate bilo šta što vas interesuje, ona će vam, nadam se, odgovoriti i mi idemo da vidimo dešavanje iz elite.